Pozdrav ljudi, snimamo vlog. Sad sam vam trenutno na slavi i idemo da snimamo. Prećemo. Sad se trenutno obuvam. To je moj brat Retard. Retard, eto priča. Kaže. Izlazimo. Idemo. Na slavi smo. I kreć. Idemo na kola. Pokazat ću neke petarde, znači nisu nešto veliki. Male su, bacao sam sad slavi, bacao sam rafal, bacao sam veliku megu. A snimću petarde večeras kad dođem kući. Večeras kad dođem kući, ja ću da snimim vama.